Ljudi, u današnjem videu ćemo da probamo da otvorimo nove ofere koje su stigle u Stumble Guys. Kao što vidite, ti ofere su ukleti, ali oni mogu da se otvore. E sad ja verujem da se vi svi pitate kao kako ovi oferi mogu da se otvore. Mislim, vi svi znate da kao postoje ova dva ofera, znači da piše kao ova crta, što bukvalno, znači kao, ja ne znam, ja sam prvo mislila da je to neki bug, međutim ovo predugo traje, tako da ne znam. Ali ljudi, ja vam se kunem da sam ja videla ovaj skin u igrici, vidjet ćete ga i vi na mom live-u. Znači, streamovala sam i bukvalno sam u par gameova videla ovaj skin i bilo sam fazno, a kako, kao ja ne mogu da ga kupim? I verujem da se većina vas sada pita kao, čekaj, gdje ti uopšte streamuješ, kao nismo ni znali da streamuješ. Ali ako niste znali, streamujem na televiziji, to jest na TV Arena eSport kanalu i u utorak će biti moj stream, tako da ćete moći da vidite ovog skina. Znači, ja ne znam koja je fora, pogotovo što ovaj ofer kao ističe, znači ja sam ubeđena da postoji neka fora da se to kupi, samo mislim da moramo da provalimo kako. Ajde mi za početak da kupimo ove gemove, znači pošto kao što vidite fale nam. Evo ga, kao što vidite, inače ja vam kažem, znači mora da postoji neka fora, znači ja sam update-uvala igrecu, sve sam uradila, ali sam sigurna da postoji neka fora da se ovo kupi, samo moramo da provalimo kako. Okej, ajde da vidimo ovako za početak, u settingsima da li možda ima nešto, znači privacy, change, šta je ovo, privacy, privacy, ne, bla, bla, šta god je ovo. Zatim imamo ovo, zatim imamo ovo, dobro, mislim da su to zapravo sve neka kao podešavanja, tako da ne verujem da to postoji išta. Ajde, idemo dalje, ovdje imamo ove kao free nagrade, znači mislim da ovo, otvorit ćemo ove free nagrade, svi znate da je to uvijek otvaramo, zato što kao džabe je, što da ne. Tako da, ajde za početak to da otvorimo, možete to da vam pomoći, nemam pojma, tri tokena, okej. Zatim ovo, ja sam u fazonu, možda treba da pobedimo game, da ja sam pobeđivala gameove na streamovima, tako da nisam sigurna kao da li je to. Možda treba da kao proveravamo shop malo, razumete, pa da će bukvalno to da bude neko rješenje. Mislim, znam sad kao da mi pade u gluposti na pamet, ali ja sam sigurna da to može se kupiti, znači sigurno. Ajde vidimo što će nam da ovaj posljednji, možda će biti legendarni, neće, znala sam. Dobro, znači kao što vidite, za sada i dalje nemamo te ofere, znači ne možemo da ih kupimo, ja ne znam kako ne mogu da se otvore. Ne znam koja je fora sa ovim skinom, ajde zapravo da vidimo u koju kategoriju ovaj skin zapravo upada. Dakle, da li je epic, da li je legendarni, da li je šta god. Epic nije definitivno okej, onda je vjerovatno legendarni, jeste, kao što vidite, evo ga, znači on je tu u šopu, ali mi ne možemo da ga dobijemo. Ja mislim da je stigao i ovaj skin, nisam sigurno sam da vidjela ranije, tako da ja mislim da znamo šta treba da radimo. Pošto su oba legendarna, mi ćemo realno da otvaramo, znači, ove skinove i da se potrudimo da dobijemo te skin. Ja se nadam da su kao stigli u skinove, zato što nisam ih vidjela, ali ćemo da vidimo. Epici su nam inače svi duplikati, znači verujem da to već znate. Ne, bilo blizu. Ali da, znači kažem, mi imamo sve epike, oni ostali su bili kao neki limited edition, tako da je malo teško da ih dobijemo. Legendarne, većinu njih imamo, kao što ste vidjeli, ovo je bio duplikat. Ja i dalje ne vidim tog skina, ali kapiram da je moguće da se dobije. Znate što je fora? Mi svakako, pošto otvaramo više epika nego ovih drugih, znači mi ćemo svakako dobijeti tokene nazad, tako da ćemo imati dosta tokena da ih otvaramo, razumete? Tako da, ajde se potrudimo, ja ne vidim dalje tog Santa Claus skina ili Claus, kako se već čita, ne znam. Ali nadam se da ga ima, mislim, mora negdje da ga ima, kapir, imamo ovog običnog Deda Mraza i on mi malo zbunjuje, razumete? Ja kao tražim tog Santa Claus skina i ne mogu da skontim kao gde je, kapirate, zato što, znači, pokolo ova takjela. Ali da, znači, mislim, mora da postoji negdje, ako je dodat u šopu i ako ga ljudi imaju, to znači da on definitivno može da se dobije, razumete? Samo treba da budemo ono strpljivi. Dobro, kao što vidite, sve su duplikati, tako da su vam se vratili gemovi, idemo dalje. I ne vidim i dalje tog Santa Clausa, neeee, znači on nije fair, trebalo sam dobijem 700 gemova, to je 100 kena, ali ne znam, bit će drugi put. Ja ga, a nekako, znači, pokušavam da ga uhvatim, zato što ovo sve jako brzo ide, ali, znači, da ga uhvatim pogledom, to koju ću da kažem, razumete, znači, ovako kad se vrti, kao da ga vidim gdje sam tačno nalazi, ali ja ga uopšte ne vidim, razumete, dobila sam neke duplikate. Sigurna sam da postoje negdje, samo moramo da provalimo gdje, možda nisu u ovim spinovima, možda su u ovim drugim spinovima koji su došli, ima da ja, kako se sećam, nisu, gledala sam te spinove, tako da ne znam, možda su ih dodali umeđu vremenu, nemam pojma, ali u svakom slučaju ja za sada te spinove ne vidim i imam nekako utisak, odobim vreme, pogledat ćemo, okej, obećam da ćemo
pogledati, ali sam sigurna da ga ima, znači 100%. Za sada ga i dalje nema, znači pri kraju smo spinova, tako da sada ovo kad ga zvrtimo, znači vidjet ćemo, kažem vam, onim drugima, da li je moguće da ih dobijemo nekako. Da, kao što vidite, sve su duplikati. Ok, ajde da proverimo, znači ne ove kao obično, nego ove spookije. Ja kako znam, to nije tu, ove skin imamo. Mislim da ovog Christmas future nemamo, ovo je, znači ovaj kolačić, njega imamo, ovu nemamo i zatim, znači to je to, ne. Zatim imamo ovaj toy Christmas, jel tu sigurno nije, zašto mi ovo ne deluje kao jučer, ovdje imamo baby doll, znači ovaj baby doll je mnogo smiješan, mnogo je ogroman u odnosu na ostale skinove i zato je jako zanimljiv. Tako da koliko ja vidim, pošto ovi oferi i dalje, znači ne radi čak ni ovaj ofer, ja mislim da je zapravo jedino rješenje u tome da mi konstantno vrtimo spinove, pa kao kad ih dobijemo, dobijemo ih. Mada mogli bismo malo da vrtimo i ove, obzirom na to nam fali dosta spinova, mislim možda i ovdje dobijemo, ko zna, znači ja ne znam da su ovo kao neki odvojeni spinovi, oh my god, on je tako blizu, dobijemo ovo kog nemamo. Mislim, ja sam sigurna da nemamo sve skinove odavde, znači sigurno postoji neki rare ili uncommon ili common kog nemamo, tako da ćemo svakako dobiti nešto novo, ali ja baš hoću tog ukletog, znači baš hoću njega. Jer fora je u tome što ga mnogo ljudi nema i samim tim, znači ja baš zato želim da ga imam, razumete, znači zato što kao bit će onako nekako unikatno i super i zato baš hoću da ga nađem, čekunem vam se, a ne, bilo tako blizu. Okej, nema veze, polako, idemo dalje, znači please igrice, ne, ovog ženskog kukija isto želim da dobijem, znači mnogo je slada. Mislim, dobar je i muški naravno, ali i ženski mi je nekako, ima ta sakculenca i sad je tako nekako je hippie poppy, razumete, kako ti se baš sreće. Ej, da vidimo dalje, evo ga, ne, opet. Ok, igrice, ja te stvarno molim, znači nešto što nemamo, ali da bude nešto legendarno ili bar rare, please. Special ništa ne postoji novo, tako da nema veze, mislim, special ne fali jednom i bio neki Halloween. Tako da, oh my god, svi su da arti. Ajde selektujemo ovdje, znači možda će kao, zašto ovdje recimo ne postoji kao list tih skinova koji mi već dobiti, to baš smo. Nema veze, znate šta, ja ne odustajem, tako da idemo da otvaramo ove epike, to jest kao epic or better, da vidimo znači da li ćemo imati sreće, dobro za početak smo imali sreće, iako je duplika, trebalo bolje legendarni nego epic. Zatim ja i dalje ne vidim to kao sam klav se zina, kako god, razumete, znači on je negde skriven, ljudi, znači 100%, ja vam se kuram da je on negde skriven, ali može da se dobije, znači to sam vam isto rekla. Znate, ti možda može da se dobije u onom epic or better, kao da bude 1%, to ćemo isto da probamo da otvorimo, znači jer mi to nekako sad ima smisla, pošto je kao redak taj skin, kapirate, znači ako je redak, to znači da ne može se dobije ovdje gdje legendarni imaju veće šanse, već vjerovatno može da se dobije, kapirate, u tom kao epic, ne epic, pardon, nego rare or better, pa nešto mi je tu u glavi, nemam pojma, mislim, probat ćemo, jer kažem vam, ja i dalje vrtim ove skinove, ne vidim sam to posla, znači nije ni, znači ni blizu, razumete, nisam ga vidjela još nijedni sa skinove, kao tražim, ne, ovo su obični oni, nećemo tu, tako da kažem vam, probat ću to da otvorim, da vidimo, možda je tu ključ, razumete, znači možda je to zapravo fora, sve dupe tako i opet, znači, ja pričam po ovome, razumete, znači, gdje je legendarni 1% šanse, ajde da probamo ovako, 5 spinova, razumete, da ne bacamo tokene za džabe i da vidimo da li se možda tu nalazi, koliko ja vidim, ne, ovdje je nešto crveno, ali ne vidimo šta je, ne vidimo šta jeste vidjeli u dobro ćošku, zatim, ne, ovo je super, no ja kapiram da ćemo ovog 5 spinova vidjeti, znači ako je tu negdje sakriven, nećemo ga, ne, ovo je onaj stari, ovo je ovaj drugi, dobro, zatim, mislim, svi su ovo kao neki Christmas spinovi, ali ja ih baš ne vidim, ovdje sad ne vidimo koji ovaj žuti, tako da, evo se da je ovo posljednji spin, sad ćemo da vidimo koja nam je sudbina s tim našim spinom, ne, dobro, dobili smo kao jedan nov skin, okej, mislim, rare, koji je common or better, čekaj, ovdje možda se dobije legendarni skin od rad, možda je ovdje sakriven, ajde da otvorimo ovo, ajde da probamo, znam da delo je malo nemoguće i da izgleda kao brad, tu ako dobiješ kao legendarni skin, ti si doktor, znam, ali možda se tu krije taj spin, razumete, ne, ovo je kraj sada, tako da ništa. Znam da dobijem kao dosta ovih jeftinih i bez veze skinova, ali ja mislim da će na kraju krajeva biti vredno i problem je što ima dosta skinova, tako da uopšte ne mogu da vidim da li je ovdje neki Santa Claus, ali ja sam sigurno da ćemo ga naći pre ili kasnije. I nema ga i dalje, znači ona nije Valkira, nego kako god da se zove, ne znam, znači ne mogu da ga uhvatim okom, lav je tu, naaa. Dobijam neke komem duplikate, znači bankrotirat ću ljudi, on je fair, gdje se nalazi taj puđevi skin? Mislim, ne znam stvarno, znači ovo je katastrofa ljudi, ali znam da je tu negde, znači ima da ga dobijem, razumete, znači
Unajedno se ima da ga dobijemo Martina Martela spinova do prekstora. I dalje ga ne vidim, ne. Znači, ovo je baš katastrofa. Znate šta, nekako mi ovo ima najviše smisla. Zato što kao za legendarni ima 11%. Ajde opet da probamo ovo je pak. Pukla da pukla, znači kažem vam opet abditula svidicu, sve sam gledala što treba. Ne vidim dalje njega, ali imam žarku želju da ga dobijem tako da, znači, potrošit ću sve što imam. Znači, da ga dobijem, mislim da ne baš sve, ali da. Potrošit ću, znači, sve kjeru ovo je pola da mi ne bila tog skina. Ne vidim ga i dalje, uvijek vidim onog staro. Ok, treći spin, znači kako kažu, treća sreća, da vidimo da ćemo ga... Nema ga, to je problem, razumijete, što njega uopšte nema. Ja ne znam zašto njega nema, ali ljudi su ga dobijali, razumijete, znači mora da postoji, samo je negdje sakriven. Znate šta je možda fora, znam da zvuči glupo, ali možda je fora u tome da vi, znači, sa nekim tim božićim spinom pobedite game i da onda probate da otvorite spinove, pa da kao, razumijete, ćete imati više sreće da otvorite njega. Tako da ću ja da sad selektujem posle ovoga neki svoj božićni skin, pošto sam otvorila već božićne skinove. I onda ćemo probati, znači, da pobedimo game s time i da onda, znači, razumijete, mislim, prosto probamo da opet otvoramo otku zam, znači, čemu je fora, ne možemo ni special offer da dobijemo, ne možemo ništa, znači, ne vidimo ga ovdje u spinovima. Mora da postoji neki ključ, razumijete, znači, nešto što će da otvorite spinove. Gledajte ovo, ovo je božićni skin, tako da idemo play. Znači, ljudi, ja znam sve fore, Jungle Roll, hvala Bogu da je... Znači, ljudi, hvala Bogu da je Jungle Roll prvi game, zato što... Zato što ja ne volim inače ovaj game mod i uvijek se nekako ispali, znači bacim bananu nekom, bacit ću sebi bananu, neću, ali banana se zalepila za ovaj, ste vidjeli, okej, nije bitno, znači ovako idete, sa leve strane, znači uglavnom nešto uprskano, ovdje treba ići ovdje. Sad ćemo, da htjela sam da pokusimo ovog, ali nema veze, okej, morat ćemo da idemo tu, treba da budemo jako pažljivi, samo da ne padne, pa koji palijan iza mene, okej, bacim jednu bananu, bacao sam i lamolo. Nebitno, znači bitno je da prođemo, tako da idemo vamo, ovdje ja mislim da ćemo teško da prođemo. Ah, jedva, okej. Pogodit ćemo ovog bananom, buf. Ne, pogodili smo ovog drugog bananom, oh my god, gdje ste prijatelji moji, znači idemo svi zajedno u cilj. Možda je fora da naletimo na nekog koji ima taj skin, da ga pobedimo i kao da mu tako otmemo tog skina. To jest ne kao da ga otmemo, nego da otključamo sve mogućnosti da ga dobijemo, razumete? Dobro, Icy Hades, znači verujem da ću ovo da prođem laganica, zato što stvarno znam ovaj nivo da igram. Tako da idemo, ajde ovako, znači idemo tu, imate inače foru ovako ovdje, samo što ja ne znam sad što nisam uspjela, znači bukvalno ispašit ću, oh my god, znači tako da idemo pešaka. Mislim, dobro, ispali su i neki drugi ljudi, ali ima mnogo ljudi ispred mene, tako da ja se bojim da ne prođem, ljudi, znači imate foru, inače, znači ovako da se malo ubrzate, kapirate, tako da idemo tu, mogu li opet, okej, bacila sam ga tamo da ja prođem, mislim svakako bih prošla, ali se osiguram, razumete, tako da idem, let's go. Da ne bude ono sa basionom, ljudi, znači to nikad, ja, jel moguće, jel moguće ovo? Znate kad ću ja pobediti ovaj game, znači nema šta, ja mrzim ovaj nivo, stvarno, znači ja mislim da je to ono što me nekao sprečalo u tome da ja pobedim ovaj nivo, ali ja stvarno ne volim taj nivo, tako da ne znam što da vam kažem, idemo vamo, sad treba ovako, znači znala sam da će ovo da me opali, ne znam što sam uopšte išla, sad će ovo da me... Ja trolujem ljudi, znači ja, ali ne može, ovo je tako nezgodno, znači šta da radim, bukvalno ne znam šta da radim, sad će ovo da me opali, neće, mislim okej, ajde kao ne gubimo nadu, ali ljudi su već mnogo ispredili, tako da ja ne znam šta da radim, bacit ćemo neku bananu ljudima, čili su se neku saplete, mislim nema veze, svakako ćemo posle ovog gamea da probamo to da otvorimo i da vidimo da li možemo ili ne možemo, tako da idemo, let's go, ne gubimo nadu, ne gubimo nadu, ću zgasiti na ovo, oću, ja kapiram da su ljudi već ušli u cilj, ali ja ću da idem levo, zato što niko ne ide levo jer je levo kao najdalje, kapirate, tako da idem ja levo, ne, ipak je bilo desno, bra. Okej, ajde sada da odemo, ne, znači dalje je zaključeno, razumete, tako da ne znam što da radimo, ajde ovako i dalje da otvorimo ove spinove, ja verujem da se tu negdje krije, samo da moramo da budemo dovoljno uporni i strpljivi, ne vidim ga i dalje za sada. Vi ako ste ga kojim slučajem vidjeli ovako dok se vrte ovi spinovi, obavezno mi napišite u komentarima, jer možda sam ja malo, mislim ja sam malo čora, da razumete, neću nosim na očare, ali mislim ne nosim izaći što ona nema veze, ali u svakom slučaju mi se trebalo da ih nosim, ali me mrzi i tako dalje. Jes nije da me mrzi, nego vi kad stavite na očare slušalice mnogo vas bole uši, znači tako da, ako ja čoravar nisam vidjela, vi mi napišite u komentarima i tagujte mi obavezno, znači moment u kojem ste to vidjeli. Oh my god, nikad special, eh? Wow, ovo je super, znači dobili smo su ovaj 700 kena, tako da, vrh, bukvalno vrh. Samim tim možemo još da otvaramo, znači ja se nadam da ćemo uspjeti, please, ljubice, znači tu da dobijemo, hoću tog skina uklatog, znači znam da je tu negdje, znam da je moguće da se dobije, tako da želim ga.
dalje ga ne vidim, što je stvarno, mislim, smor. Okej, okay, ajde, kao dobila sam barem ovih 700 nazad, kao da ovog duplikata, ali da, definitivno ga ne vidim i samim tim, ne znam što da vam kažem, ne znam da li ovo više vrijedno pokušavati, zato što bukvalno ga nigde nema, ne može da se kupi, ne znam što, ne može ni ovaj drugi da se kupi, tako da ne znam što da vam kažem.